Božićna škola sportova koja se tradicionalno organizuje u Pirotu u početkom svake nove kalendarske godine zvanično počinje u sredu 4. januara. Prema rečima Nenada Đorđevića, direktora sportskog centra koji je organizator Božićne škole, deci Pirotu će posle dve godine pauze zbog epidemije ponovo biti dostupno više od 60 besplatnih sportskih i drugih programa. Jedino što se u ovom trenutku menja je dan otvaranja. Ono što se menja i ono što smo mi napisali na anketnom listiću je da je trećeg bilo planirano svečano otvaranje u Hali Kej, ali zbog kompletne situacije sa, i sa konsultacijama sa kriznim štabom, pošto smo dobili možda neke najave da se tog dana i pomera ta cisterna, mi smo samo, otvorili, samo pomerili, odložili svečano otvaranje Božićne škole sportova za 8. januar, to je drugo, drugo veče Božića, bit će tu i Milica Mandić, bit će haos animatori, pomerit ćemo da to bude ovde na klizdolu, što je ovde prava božićna atmosfera i to će biti uh, najbolji poklon koji grad Pirot i centar mogu da daju uh, svoj pirotsko deci. Znači, svečano otvaranje se odlaže umjesto da bude u utorak, bit će drugi dan Božića, 8. januara, ovde od 19. sati na gradskom klizalištu, a sve one informacije koje su u anketi, koje su dobili djaci i dalje stoje, znači 4. januara već Ovde o 9. ujutro počinje škola klizanja, formirali smo ledenu ploču i svi programi, osim skijanja, jer nemamo snega zbog ovih temperatura, svi programi koji će biti jasno istaknuti već sutra, prvog, prvog, prvog dana u novoj godini na sportsko halike i ovde ispred klizališta, na svim medijima, bit će na Instagram stranici sportskog centra, bit će već sutra istaknuti, tako da će imati već sutra naš, sva naša deca i svi naši sugrađa informacije gde da dođe 4. januara. I ove zime, ljubitelji, zime, zimskih sportova moći će da uživaju u skijenju na planinarskom domu i klizanju na klizalištu na Omladinskom stadionu. Đorđević dodaje da je u tehničkom smislu sve spremno za novu sezonu. Ono što je interesantno za naše gradsko skijelište je da je ono manje dužine 300 metra, da je spremna žičara, da sve da samo očekamo je padavim, da smo, još jednom kažem, jedini grad koji ima besplatno obuku skijenja, koja znate koliko je skupa, znači mi ćemo organizovati prevoz do Plenetskog doma, tamo će ih čekati instruktori, žičara će biti besplatna, ali ćemo to, čim prvi sneg i čim temperature padnu, znači, čim vremenske prilike dozvole, objavit ćemo na našem sajtu, u medijima i znači, obavezno će se održati bočna škola skijanja, Uh, samo, kažem, produžit ćemo i kada krene školska godina, biće vjerojatno vikendima, mi smo razgovarali sa instruktorima sa ski klubovima, tako da iako nešto malo zakasnimo, onda će se produžiti i van zimskog raspusta, kada krene škola, znači svakog vikenda, tako da će svako dete uh, moći stvarno da, da odabere ono za šta se interesuje i da provede svoje slobodno vreme na najbolji mogući način. I to još jedno da kažem da je grad Pirodi sport Center to je kao neki poklon za Božić. Drago mi je što se raspus vratio oko Božića i onaj stari naziv Božićna škola sportova sada je važi onako kako treba. Đorđević kaže da je postignu dogovor sa preduzećem Mirotić oko korišćenja svih kapaciteta na plenarskom domu tako da će raditi i topavi za veštačko osnežavanje pod uslovom da su temperature ispod nule.